Dušane, mnogo si lep. Hvala lepo. Aj poz me izazove. Ako izazov. Čekaj. Za no moving! Da li je Saki pametnije od Dušana? Šta ja znam. Saki? Koliko je 2 plus 2? 6 i po. Dušane, koliko je 2 plus 2? 62,8, ne? Aj, možda je malo pametniji. Ko bi rekao da je Sića ovako mišićav? Yo bro, no pain again bro, no pain again bro, yo bro, no... Recite neke svoje tajne. Kad sam ja išao u školu, istorija nije postojala kao predmet. Koja je tvoja tajna? Moja tajna je da brišem uši ćoškom od peškira, ako uzmem oči. Ponekad kad legam da spavam, razmišljam zašto mi postojimo i šta je poenta svega i malo plačem. Snimite challenge da pitate nekoga na ulici za vezu. Malo mi se sramota da pitam neku zvezu. Ma da, ajde. E, buraz. E, izvini. Gde si, brate? Imaš vezu? Pravu vezu, pravu vezu. Znači, wireless, imam LAN vezu, brate, imam klasičnu vezu. Aha. Šta ti se sviđa? Zvajem. Uvijem! Pitanje za Jecu, kako bi se zvala kao superheroj? Kako se zove? Kako zove taj nevidljivi heroj koji nema glasa? Pitanje za Dušana. Bi li radije da prestaneš da budeš vegan, a da neke životinje ne budu poređene? Ili da zauvek ostaneš vegan, a da se sve ovo nastavi? Pa ovo sve što se dešava u današnjem svetu, ja mislim da to ne opravdavam ni iz jednog jedinog razloga. Jer postoji toliko lepih stvari, toliko lepih biljaka na ovom svetu, koliko... Postoji toliko lepih stvari na ovom svetu, a to nisu svinje, to nije klanje životinja, to je trava. Sara Vlaco piše, snimite obrok sa stuberima. Možete napraviti neka jela koja volite. I da ste žensko, kako biste se zvali i kojim biste se poslom bavili? A za Jecu, da je muško, kako bi se zvala i čime bi se bavila? Jeco, veliki pozdrav, puno te volim! Naravno i ostale stubere! Šta je bilo pitanje? Vule Pro Gaming, moj tata ima 39 godina igre igrice. U najboljim godinama čovjeka. Kad će Sakija se ženi? Ljudi, ove nedelje smo dobili dva paketa samo. Prošle godine je bilo mnogo više. Jedno pismo, jedna kutija. Prošle godine? A da, jako sam ostario, ja se izvinjavam. Brzo ti prolazi vrijeme. Prošle nedelje. Razlika između nedelje i godine. Natašane, ko je to? Simičević Nataša nam je poslala fan mail, brutalan fan mail. Voštanom bojicom obojila papir u plavo i slova stuberi nije obojila. Svaka čast. Andrijana Zuberović nam je poslala jednu kutiju. Dušane, ona zna šta ti voliš. Wow! Uuuu, dobro crta ekstra. Damn. Wow. Probaj je, Dušane. Ajde, probaj. Probat ću ja. Ti si vegan. Nije za jelo, brat. Jeste. Ovo je kao satisfying. Je satisfying, garanti je. Poruka je prenešta. Ćao stuberi, zovem se Andrijana, dolazim iz Crepaje. Želim da vam kažem da ste najbolja ekipa na YouTube-u. Želim vam svu sreću sa projektom Da. Jer vi ono što želite, vi to i uradite i apsolutno uspevate u tome. Sićo, svaka čast za editovanje videa. Saki, morat ćeš jednom da budeš i moja mama, jer mislim da ti je to odlično ide. Dušane, Jeco, vi ćete biti moj brat i sestra, jer da sam pored vas, ceo dan bih plakala od smeha. Za Milu i Luku jako veliki pozdrav, jer i vi znate da nas mete. Ne postoji reč kojom bih vas opisala, osim da vam kažem da vas podržavam i mnogo volim. Jako veliki pozdrav za celu ekipu, najbolji ste. Nadam se da će vam se svidjeti crtež. Probala sam da nađem malo neke neobične slatkiše. Uživajte. Imaš dve opcije. Jedno je da uzmeš crvenu pilulu. Da sutra dan se probudiš i dobiješ neograničenu količinu iPhona. Druga opcija je da uzmeš ljubičastu pilulu i da se sutra ujutru probudiš i da ceo svet budu ljudi vegani. Dušo, tako ne funkcioniš, treba se zabereš jednu pilulu. Nice. Ne, spojeno, treba da bude spojeno. Aha. Bate. Fino je ja. Hranite nas, pošaljite nam hranu. I ljudi, hvala vam što ste gledali još jedan klip Petak sa stuberima. Ako imate zanimljiva pitanja ili neke zadatke što želite da radimo, postavite dole u komentarima.
Ako želite nam pošaljete još neke paketiće, da mi otvaramo, jedemo i šta već. Ovdje stoji adresa, tako da možete pošaljete šta god želite, pa ćemo mi to da otvaramo u sljedećoj epizodi. Petek sa stuberima, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Saki, ponašaj se prikladno svojim godinama. Umre lik.